Da jutro skrenem najnormalnije na posao, Bog te ubio. Leksilium, peticu popijem, 27 kapi valerijane, čaj od kamilice za spine. Ja sam došao na posao, dragan, ja sam lebdio, lebdio. Ja nisam osetio da hodam. I on mi trgne penu 40 godina, mlađi. On mi trgne penu. Ma idu leči se. Šta? Idu leči se, mrš da idu leči se. Ljudi, nisam uopšte, nisam, oni malo. Pogled, muca od nervoza. Pa šta si nervozan u pizdu svoje matere? Šta si nervozan? Šta si nervozan?